Un мой новый эпизод. You новый эпизод. Merry Christmas. Come in. Again, Patrisad. Je dobar pečen smo. Možeš da ti podgrijem jedan. Evo. Moje pitanje je, čija ova penzionerska maramica i što je to u mojoj sobi? A, ljudi. Evo, znači oboje smo. Ja već jesam. Iritira me kod Anja što ne voli da ih se obrađuju slike. Kako sam lepa je kod ja. Bilo, pecula. Tvoja omiljena stvar. Završili smo. Jeeej! Gotovo, kupila. Jeeej! Meni se reč ostvarila. Da vidimo dalje sve sređeno. Ljudi, evo me sa Anom. Ćao, ljudi! Evo je, znači oboje smo organizovani da ne kažem kako. Vozim je do kuće, sva sreća pa je kuća blizu kao i uvek. Da uzem samo šta mi treba, još nešto i idemo dole u studio na fotkanje, tako da snimam sve. Ja, nešto kako je dobro i odatak je bilo. Kosa i debela sam nešto bila, ne znam šta je bila. Snimamo. Da nisam malo ne... Eto, to je na Instagramu. Nisam... I sad ćemo da fotkamo. Došla je tvoja baka malo. Ka meni. Again. Oto to. Samo baca i nije tu, ti pisi kući. Aj, sve ga nije. Ajde. Zažmuri je. Ne, nešto... Ovo je jako lošo, zažmuri je. Žem... iritira me kod Anja što ne voli da ih se obrađuju slike, a ja sve slike koje šaljem, šaljem obrađene, ona je jedina, nemoj, ja ću to sama da photoshopiram, jer ja najviše volim sama da photoshopiram slike. Ajde, reci svima da photoshopiram slike. Facetune plaća mesečno. Da. Ana, postoji Facetune video, znaš, možeš da i photoshopiraš videe. Ste znali, Ana je youtuberka i ona ima svoj kanal, ostavit ću link. Ma nemoj mi reći. Samo ima prosto 99.000 više od mene, ali dobro. Koliko imaš pratilaca? 300.000, koliko 400.000? Koliko ti imaš? Kako imam 90? Skoro 300. Svarno? Da. Ne znam. 300 u, mislim, dinarima, nije u evrima. Kapiraš, nisu hiljade, 300.000, nego... Ja dok skapiram. Kineska nova godina. I kineska nova godina. Ali Ana je odlučila da se posle svih praznika ofarba i da joj bude Christmas euforija. Vidite? Jao, kako je divno. Pazi, Ana, molim te glavu. Hvala da je noka, klikuša. No šta? To svi radi. Kako je sad ti? Želeli me pitaš koliko godina ima, mislim me pitaš koliko godina. Ne, to zna. Života, životni blam. Znaš ono kad se okrene autobus i od iza, ima one brojeve neke velike, onako 7152. Ja idem na stanicu i ode mi 308 ispred nosa. I okrene se 308 i ja pitam jednu ženju, ženu, a manji sam bio. Izvinite, a je li ovo 7228? Oto to, samo bacaj, nije tu, ti pisi kući. Aj, sve ga nije. Ajde, sad. Objasni mi. Evo, gledaj. Znači, ja sad ovdje stavim glavu. Dobra. Ti me slikaš od ozgo, a okolo su kokince. Važno. Da mi je rekla da mi je pojela svu dekoraciju. Pa vidite ovo, molim vas, kako da ne pojedem. I ovo. Ona znaš što je vidjela, ona nađe na podu neku kokicu od prošlog slika, njena, ukusno. I još nismo završili fotkanje, a vi vidite kako studio izgleda. Ono kad ti Emma Rush napravi haos. Ona će da sam glavu i kapu. Učka. Inače, stavljamo, juuu, na ogradicu opet. Sve sam uporušila, snimi ovo dole. I sad mi je pojela i porušila, tako da... Ona kad izađe, baš će biti sad real suh. Bukvalno, sve sam upojela i vidiš da sam mu napravila ovdje. Kraljica ledena sam, ne poštujem pravila.
dobro, ja neću, ja ću biti dobar. Kod... A tete, pa. Yeah. Veče pre fotkanja mene Ana obavesti provežbe za sutra ove frizerske sposobnosti, treba da mi napriš punđu, ja se zbunio, ništa, nismo znali, katastrofa, ove, ali sfotoshopirali smo nekako. Si šta je bolje, da vam prana da li krasi, da vam slike. Ali ima da nam grme slike. Ne možete da verujete koliko ova osoba je manja uživo. Vi kad je vidite, znači ovo je na snimku, ovo je uživo. Znači, ja kad sam vidio glavu da jesam, kad smo se prvi put videli. Znači, gledam cijel život ovo. Dođe uživo i pojavi mi se ovo, znači. Znaš što mi... Ajmo produkcija. Štroka na setu. Da, bukvalno, kako da ne? Ljudi, koliko je sad sati? Koliko je sati? Ljudi, 12 sati, mi od 8, od kad, od 8, od, nije od 8. Ne. Od 7, 6 bre. Što? 6, 7, 8, 9, 10. Ja sam u 5. Sad 11, ona je u 5 došla. Še, a u mama zove. 6 i po sati. Ljudi, završili smo. Yeah! Film da smo snimali. Samo da znaš, moraš da ih pošliješ. Dobro mi nije, meni dobro mi je. Ja ne mogu, ostavljam više ove pare. Ja, ruka mi se nažuljala od kovi. Ajde, ja sedim, ti snimi taj reels i da ostavim da se snimam. Če ovo nije real? Jao. Smišljamo ideju zato što je za 6 minuta... Kako to? Ugujanje. Ugujanje, izađemo napolje da mislimo želju. Da se ovaj kao sam sredi. Bukvalno. Znači... Najbila si alarm. Da, za 6 minuta, ja zaboravim. Joj bože, ni žive duše nema, joj Jana. Ovo punje mesec. I joj, to na bogojavljensku noć. E, bez ezanja, znaš da nikad nije bio na bogojavljanje. Ovo je sad znak. Meni se inače dešavaju čudne stvari kad je punje mesec. Mi oprastamo dužnicima svoj, amin. Idemo amin. U kuću, želje će nam se ostvariti lagano. Jej, meni se već ostvarila. Da vidimo dalje sve sređeno. Ja, hvala ti bože. Dobra, ali nisam to zaželeo. Koji sam ja debil. Strašno. Da me jer dobar pečen smo. Hoćeš da ti potrebujem jedan? Evo. Vlogija, što bih ti rekao. Znači, ja ne razumem. Youtuberka, koliko snimaš? 8 godina? 4.
8 godina, ajde, ajde. Počela kad je te godine. Samo da kažem da si toliko nekreti, da snimaš vlog, pa montaža, pa novogodišnji vibe, slikanje, hrana, muzika, kako edituješ te slike, pa na kraju vloga slike. Hrana, muzika. Ti. Ja. Strašno, ti baš hrani. To je tvoja montaža. Nemaš bre pojma. Još hrani. Vlog iz Egipta. Više noge slikala nego more. E, pa snimala sam more. Tomorrow. Glavni problem je što ja sutra imam posljednje slikanje. Inače, ja ne bih morao sad da dođem ovo da sredim jer je ovo katastrofa. Idem ja sad ovo da sredim, pa se vidimo i čujemo za par dana. Ono što hoću da vam ubacim i ovdje jeste to što su me svi pitali za ovaj Dazcam. To je aplikacija u kojoj možete napraviti retro slike, znači samo ubacite slike iz galerije i nastaće. Inače, evo da vidite šta je bio snijeg. Bilo je ovo ćebe. Ćebe koštalo 1500 dinara, uopšte nije bilo skupo. I eko mi je žao ovih poklona, tako da ću neke i ostaviti. Hvala vam svima na nenormalnoj podršci i za ovu novu godinu, to mi jako znači. Tako da, eto, moj radni prostor. Hvala. I ovo, kad pomislim da treba da se usisava, sa ovaj sneg dobro mi nije. Another day! Zdravo ljudi, kao što vidite, pao je snijeg i Uroš je odmah odlučio da napravi snežno slikanje. Smislio sam koncept, pozvao modela, popio kafu u doručkovo i zaputio sam moj studio Imagination. Kako da ga zaglavimo? To je to, to je on. Ajde, ti se mora gledati. Ovdje je bilo u pitanju snimanja jednog videa sa Tijanom, sad ćete vidjeti kako je to sve izgledalo. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eyes, shining just the way I like. If you feel like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you baby, my sugar boo. E pa ljudi, završili smo posljednje fotkanje u mom studiju Imagination za ovu godinu, onako baš mi je drago i nekako me neka emocija. Hvala puno na gledanju, a mi se vidimo u boljem izdanju i uskršnjem studiju. Ćao!